Volim ime Nikola. Dobro. Hoćeš li na ležaljku? Truće! Pa uglavnom volim ta neka imena, a što se ženskih imena, Anđela mi se sviđa. Ne, opet me podsjeća na Anđelu iz reality. Oh. Jebote, skuvala sam se. I ja. Oh. Ispekla sam se živa. Aju, kako sam se ispekla. Vrućina na suncu. Jebote, jesam izgorela, jes? Mene vidi. Tek sad vidim da sam izgorela. Šlogirala sam se. A. Tu, a? Prolazi ovaj dan bez nje. Jao, a kakva je voda? Dosta, bre, Mićo, svaka ti čast. Previše. I. Vidao sam, vidio. Lepo to. Ma hajde, usreći me malo što pre. Bog nas je ovo inače palo, a zr... A šta ćemo kad dođe sad Petrući? Će doći? On neće tu da sedi. Jesu mi pocrvenile noge, jesu? A? Ujebote. Ma kakvi, ja spavam u solarijumu napolju. Nemam ja s tim problem. Ko zna gde ću ja biti čovjek za 3 godine? Ne razmišljam ti ja toliko dugoročno kao ti. Što neko ne traži neku pesmu kod Drvenca, da samo tražio Bilal. E, sad ću ja da uđem u bazen, čekaj. Neće. Utrnule mi obe noge. Ovdje, pa šeta, utrnule mi noge obe, od vrućine. Šta ti je budaletino?
To je zaboravio Miće da kaže. E, čekaj. Kad je ovako, vrati, kad je danas se duvati svađa. Kad je ovako se nosao s moje dana. Neko šolj da mi ne dira Huga. Hugo, voli te majka puno. Kad bi se naduvala? Da. Pa njoj i ovako ne radi mozak, jebote, šta bi tad bilo? Što nemam neki lepši glas, samo mi stomi. Kako bi pevala? Aj, slatka sam i fina, aj, sam, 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 aj, lom, lom, lom. Ajde, budi, loko, loko. Ljudi. Ne bi tebi bio kraj, samo da znaš malo da pevaš. Tako je. Aj, slatka sam i fina. A on je lom, lom. Ti si rođena za zvezdu. Hvala. Ajde, budi, loko, loko. Poznata, viđena, slavna. Tan, tan, tan. Poznata, viđena, slavna. Ja i Maša ovdje, ovo ono. Pa naravno, a čao su ovi drugi ljudi došli? Ovi drugi ljudi su došli onako da bleju. Svi su došli kako što sam ja došla. Nego se pretvaraju i neće kažu iskreno došlo, su neiskreni. Pičko, pičko. Aj, slatka sam i fina. Aj, lom, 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 budi lako, lako. O, šta se dešava? Ima malo glasa, kako bi to bilo idealno. Mislim, mogu da napravim pesmu, a šta vredi kad ne mogu uživo da pevam. Pesma je najmanji problem. Nisam se razbudila, vrate. Mislim da me prvo pozove ujutro, a često me zove prvo, pošto sam ja uvijek budna. Kako je lepa sad voda, kako je osjećam. Sad mi je lepa, ne trne mi ruke i noge. Možeš ti izgledati čudno, veliki šef kad je rekao da se završava ovo. Ja sam tako je u pravosti. Kako ti znaš da sam ja u kadru, a? Vidiš? Jao. A ovamo niko ne gleda u kamere. Vežeš se za prostor, za sve. Nema vez. Nisam je ja bacila, bacili su ovi drugi. Ne kvari to ništa. U tom sporozumu možda se nastavi sve ovo. Pusti ti mene, čovječ. I Some može, da? Mislila sam već sada, pošto vidim da je upaljen šporet. Mene su gledali 8 mjeseci čupavu, polu golu, golu. Ti smetam ja? Pa imam ja tamo, a četo sve. Ako sam ti drugarica, onda ti ne treba da smetam. A šta će ti kad nemaš, a četo i nemaš ovo što ja imam? Znam. Izigravam budalu kod bazena. Ne znam slatka sam i fina, a on je lom, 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 hajde budi loko, loko. Ne znam da će isključiti i šporeti ili neće da stavim sam. Oći, meni su ga isključili pa sam molila da mi upali da ispržim jaje, pa mi je upalio. Je slatka sam i fina? Pa, verovatno će ga ugasiti. Puti. Ugasio mi ga u 12:05. Ne znam pesmu kako ide. Da, sad je već 20:01. 20:01, već. Juj, kuku, mene, ležimo, Brendone, od 2 sata, već smo na kafe. Mi smo uvijek najduže na kafe, znaš da niko ne može da sedi kao ja i ti što sedi. U tri lepeteram se lepa proklinjem svoje gene. Ja, mam pojma. Proklinjem svoje gene i umjesto da me krene, opet vratim se na tebe kretem. A pozadi, ja sam se osunčala malo pozadi, Brendi. Ha? Tako mi se mi je bilo loše, druže. Stezalo me. Šarme, što si sama? Dođi kod nas malo. Što? Majke mi, htjela sam da te budim, da mi je bilo loše, ja budila bi te. Nikad mi je tako mi bilo loše, od kad sam loše. Šta je, no, stres? Sam mogla jedna tableta, druga tableta. Jo, da se nalazi tačno Madagaskar. Dušici 23. rođendan. Dušici 23. rođendan. Aj, slatka sam i fina. E, još jednom da idem do kraja tamo i vraćam se. Meni aprila. E, vidiš, Mića, ubacili ti pikavce ovdje u bazen, samo da znaš. Katastrofa. 21. Da, da. Madagaskar? A Andžika je? Posle tvoga. Koristiš globus. Zemlje ga okružuju, da li je ostrovo, poluostrovo, ostrovo je. Mića, ne može ti niko ništa. Globus donesi. Pogledaj, nema da ga donesi. Ajde, sad sam ti na.
A on je dobro. Meni da ne zna. Dobro si mi danas i mi bolje. Madagaskar mi... Madagaskar mi kao da je u nekom... Ja tako posle naš mislim na tom. Arapskom delu. Ne znam da se ponašam u takvim situacijama, a posle bude... Jer tu ne postoji ništa. Onda posle ja tako razmišljam. Tako mi deluje Madagaskar, kao neki... Mene bude teško isto, jer znamo... Ko te dirao, Mićo? Znaš kako je tebi... Oni su svi ljubomorni na tebe. Da znaš. Andere, kako je to, kad Sanja, što te posle optereti, vrata, razmišljaš? Ali znaš što povoliš? Znaš, Sanjo... To je Afrika, žena. Da mi je vladi, ali se mogu da to ne znaš. Nemoj sad da se pravi... Šta je Afrika, Jana? Mislim... Ne, ja samo kažem, Žani, pošto se smeje slađi za pingvine sa Madagaskara, slađa rekla da je Madagaskar blizu Afrike. Ja sam pogodila? A Mozambik je Afrika. Jo, ja pogodila. Žana, molim te više da mi se ne obraćaš. Miljana mi je rekla... Nije rekla Afrika, Miljana, više ko ne čuješ ništa. Nije rekla Afrika, ona je rekla arapska država. Pa da, Arapi. Ili arapska i Afrika, to isto. A čekaj, onda kako pingvini u Afriku? Aha, rekla je arapska. I sam sebe kriveš što si toliko dugo. I sanjaš onda to. Da ti bude te... A, dobro, okej. Radi. I da hoći samo popim kafu i onda sam raz... Kako je? Ja znam da je pun sam da se uvijek da lako kafu. Hvala mi, Nena, što ću mi. Ja imam četak da bol stavu. Da, voda, voda, što se tako malo ispravljeno. Znam da bi krivo što gledaju oni. Ne, znaju oni, brad. Znaju oni. Ma znamo. Dobro, brate, nekice specifikne situacije i sve. Brate, i teško nam je ovde, brate, ne zajebava i sve nas. Meni bude teško kad kažeš, a kamo li te... Brendo, ne piješ svaki drugi dan po 4 laksativa. To ne valja. To razara, floru, brate, ubija. Zato i se reka ka grbica. Ubija floru, tu crevnu floru ubija. Ma kakvi, bre, su ono, lakse te vidi. Da, da. Pa uzmeš baš ono... 6 meseci, doktore, proporučuje. Pa, no, priča svaki dan, kad uzme po šaku lakse, tima svaki dan priča, jednom mjesečno, kaže, uzima. Što si ustala na levu nogu? Ne, baš sam dobro ostala. Koncert je pravilno da si. Maksimum. Kakva fejkara.